Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Kao što sam vam rekla u jednom od mojih videa, pokazat ću vam šta ima u ovom paketiću Zagreb Filip. Pa to ću danas da uradim i možemo da počnemo, samo da vam ga pokažem izbliza. Ova strana je zelene boje, a druga strana je roze boje. I tu imamo neke kuglice, jelkice koje možemo iskružiti isto tako s druge strane i sve su u različitim bojama. Pa možemo da počnemo sa pokazivanjem stvari koji su unutra. Ovo je smuki. Ovo je marshmallow. Ovo su kokice. A ovo su štapići. Ovo je krosana. Ovo je šećerna buna. To sam prvi put probala kad sam bila u Mostaru. Ovo je plavi sokić. Ovo su kiki bombone koje jako, jako volim. Ovo je čokolada. I poslednje koje mi se najviše sviđa iznenađenje je... Zbog njega sam i najviše htjela kupiti ovaj paketić. Sad ću njega da vam pokažem. Ovo je januar, to su Zagreb Filip kao Djeda Mraz. Filip je Djeda Mraz, a Zagreb je Djeda Mrazica. Meni se jako sviđa i to je sve okruženo pahuljama. Ovo je februar, to su Zaga i Filip kao Zaga je kao pandica, a Filip je obukao isto nešto. Neki crno-bijeli duks. Ovo je mat, tu su jako veseli. Zaga drži njihov album za sličice, a Filip sličice i njihov paket sličica. Ovo je april, tu ima Zaga svoje jednorog papuče, a Filip svoje papuče sa psom. I tu da malo Zaga zeza Filipa. Ovo je maj, tu obo dvoje pokazuju lajk. Možda da im lajkamo sve videa. Juni, i ovdje nam pokazuju lajk. Juli. Tu izgleda kao da se Filip krije u Zaginoj kosi. Ovo je avgust. Ovo je septembar. Tu su mnogo veseli i razigrani. Oktobar, to je slika sa njihovog vjenčanja. Novembar, tu Zaga drži neku malu tikvicu. A Filip nam isto pokazuje lajk. I posljednji mjesec u godini je decembar. Tu su isto obučeni kao Djeda Mraz i Djeda Mrazica. Tu Zaga isto drži neke paketiće. Možda ih nosi vama. Ovdje sam zaokružila jedan datum, a sad ću vam reći zašto je taj datum poseban. Taj datum je poseban zato što je tad moj rođendan. 29. decembra. Eto, otkrila sam vam i tu tajnu, pošto ste mi pisali u komentarima kad je moj rođendan. Kao što sam vam i rekla, snimit ću vam sve što bude na mom rođendanu, zato pratite moj kanal i pratite moje videe da ga ne biste propustili.
Još da vam kažem, ako želite nešto da me pitate ili ako vas nešto zanima o meni, možete mi slobodno pisati u komentarima. A ja ću u jednom videu odgovoriti na sva vaša pitanja. Eto bi bilo to što se tiče ovog videa. Vidjeli ste što sam ja sve to dobila u ovom paketiću. Ako vam se svidio video, lajkujte ga, komentarišite i pretplatite se na moj kanal. Ćao svima!